мені брой, нову кожу бої крой, ах, Сусан, віє до мене. Ajde, izabereme neku pesmu da odredimo u glasinu. Ne mogu ti biti ljubav, da neće samo tebe imaš je. E, to je, tako da. Ide, u pesmi tako idu dva glasa. Tako, baš tako. Trebala sam ja sa drugom tajnim. Ne umem da budem druga, na prvi ja. Sam na istu sredinu. Ne, najbolje neku... Ne, ne Ivanu Selakovu, nešto drugo. Što mi u bendu pevamo? Pa može... A može svaka pesma u tri glasa na koju, daj neko što nismo pevamo. Ne, ako imaju neke koje, ako baš... Da, da bi... Baš idu. Idu za, za to. Tipo, Georgijem neki ili tako nešto. Da, ima... Što smo pevali? Slovom ljubavi, čitav svet, menja se, zašto ne bi mogli ti ja misliti drugačije, živeli bi do skrajanja. Kako da ti kažem tako to? Može to. Ljubavi je malo ostalo, govorim ti srce, čutim ja, mi nismo mi, ti nisi ta, znam da ima puno razloga, da ne budemo skupa ti ja, suviše nas toga razvaja. Mi nismo mi, i samo to je istina. Pam, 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 jer ja ne mogu da živim u laži, ako to možeš ti. Samo mi kaži da mi nismo mi, i da to nije to. Imaš vremena, a ja ga ne bi trošio. Pam, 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 jer ja ne mogu da živim u laži, ako to možeš ti. Samo mi kaži da mi nismo mi, i da to nije to. Imaš vremena, ali ja ga ne bi trošio. Joj, ne mogu te eurovizijske pesme. Pitam se gde je kraj. Za život se voli. Nemojte, brate, ja baš ne volim te pesme. Baš, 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 no baš. Ajmo da nasijemo se ovo. A i to su, hoću neku ritmičku da nas radi, a ne to da plačem. Tražimo glasje. A ono... Gde staneš nogom, tu zemlja se trese, i uvek takve kao ti mi se dese. Svi te gledaju, svi bila te imaju. Ajde vas zeda, ne mogu ja. Zavodiš ljude, a kažeš da nije tako. Luče, Viktorija. Nije tako. Ja bez tebe ne mogu, s tobom mi nije lako. Nije mi lako, nisam ljubomona, nisam, ali hoću da znam. Jesmo li jedno za drugo, ili prolazna stvar? Ako pogledaš drugo,
drugo, drugog pogledat ću ja. Sve što možeš ti, mogu i ja. Ako pogledaš drugo, drugog pogledat ću ja. Sve što možeš ti, mogu i ja. Ne, ja još tražim, gledam koju ti pevaš. Ali ne. Oslobodi me. Volim te i mrzim. Što mi sve to treba? Jedno je kad ljubav uzme godine. A to i nije bila ljubav. Što je najgore od svega? Sad lažem pred svima. Po cijele dane lažem. Žali Bože što te znam. Sad u sobi puno dima, još skidam se sa sebe, po celu noć i dan. I kao da me nema tu, tonem sve do dna. I kao da mi nestaje tlo pod nogama. I kao da mi tijelo gori, zovem mu pomoć. A ponovi bi dala sve, za jednu jedinu noć. Pa nije mi, nije, ima neka, ti si mi u mislima, mislim da ta može. Ti, ti si mi u mislima, ti, ti si mi u grudima. To baš može u tri godine. Još goriš mi u žilama, a sam čuo sve. Čekaj bre, a? Ostani, pa slažemo drugi, pa nađemo treći. Da, i ti si mi mislimo. Pa da, ko će mi ostaviti? Pa i ostaviti, jer svi su i osnovni i pratići. A da, ne. Blok. Najbolje da vi idete preko mene. Ja nešto da Madeus Band, ako nismo dobro ništa. Imaju oni lepe pesme. Možda nisam krao osmej sa tog lica. Možda sad ne bi živeo kao luta lica. Možda i dani ne bi prolazili u tišini. Možda kada bih je nazvao i rekao joj izvini. Ne. E, malo odmerne na nešto, sjećam se da... Što smo pevali ovdje? Odmerne, da. Mislim da smo čak u sudnici otpevali i ti zajedno smo. Zajedno bilo prevedeno. Da, to smo njega pevali. Može i ta pesma, ta može u tri glasa. Pararam, pararam, pam, pam, pam. I kako bi ti ja, kojim to imenima, ove noći ženo zvao. Žena je ovo će otroći vrata. Na njegovim ramenima. A moj zakon sad je stao. Što bilo? Ne dozvoli da provedem sam još jednu noć. Ili dođi ili zovi hitnu u pomoć. Ne dozvoli da provedem sam još jednu dan. Ja bez tebe ni na kopru nisam sigura. Param, paruram. Para pa para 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 pa para para pa para oh yeah para pa para para pa para waba day para pa para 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 kako biste ja kako biste ja kojim to imenima ove noći ženo prodao. Donosi ti na njegovim ramenima, a ja još nisam ni prohodao. Ne dozvoli da provedem sam još jednu noć. Ili dođi ili znači koja može u više glasa? Dolazim za 5 minuta. U, to baš može dobro da ispadne. Koja? Nemoj se, neću ti ništa, treba mi rame za plakanje, treba mi sklonište od buke, treba mi muzika i stisak ruke.
to baš može fino što dolazim za te minute. Nemoj da bežiš, ne budi dete, samo ću skočiti preko puta da kupim piće i cigarete. Ja baš može lepo. Dolazim za pet minuta, evo ti novine, nešto pronađi. Ploče su tamo, levo u sobi, ja trčim dole, samo se snađi. Ne boj se, neću ti ništa, treba mi rame za plakanje, treba mi sklonište od buke, treba mi muzika i stisak ruke. Da, to može znači... Ne boj se, neću ti ništa, treba mi rame za plakanje, treba mi sklonište od buke, treba mi muzika i stisak ruke. To se mi rekla malo da... Treba mi muzika i stisak ruke. To mi je nisko. Treba mi... Pa jesam, ali ja, ja ne. Ali ne mogu, ne mogu nisko. Ja ne, stara ti ide gore. A koja je linija? Ona, ona može... Oktavu niže od ovoga. Evo ovo, ali pevajte što ona peva, molim te. Ovo je za oktavu niže i više. Ali to, ali ovo što je pevala. Ne boj se, neću ti ništa, treba mi rame za plakanje, treba mi... Ne, ne, ona ne, ona ne peva. Ne, ne, ne. Evo pevat ćemo nas tri, a vidiš što ona peva, ali za oktavu. Pokušaj ajde, više. Ajde. Ko je nas? Ti osnovnu pevaš? Da. Ajde. Ona osnovnu peva. Jo, njih dve osnovnu pevaju. Ajde. Ne boj se, ne boj se, neću ti ništa, treba mi rame za plakanje, treba mi sklonište od buke. Dole. Ti si pevala, ne, ti si pevala normalno. Ne, ona si se dovela za peva za to niže. Nemoj se! A ja pevam za to niže, a me ona učila za to više. Nemoj se! Ti si pevala ovaj. Neću ti ništa, treze. Neću ti ništa, treba mi rame za plakanje, treba mi. Ne, vajmo se zajedno ćemo. Zvonište od buke, treba mi muzika i stisak ruke. Ne boj se, neću ti ništa, treba mi rame za plakanje, treba mi sklonište od buke, treba mi muzika i stisak ruke. Molim te, vi će otpravaju moje babe. Ti si taj pevala. Ne boj se, neću ti ništa, treba mi rame za plakanje, treba mi sklonište od buke, treba mi muzika i stisak ruke. Ma ne, Mica, pusti. Ne mora, nego ja kažem, ja ne mogu. Ne boj se, neću ti ništa, treba mi rame za plakanje, treba mi... Da. Ajmo. Ali to bi mogla na primjer ona za oktavu niža. Ajde, Timo, to ti možeš, čućeš se. Ajde, čućeš se, samo da se žuje. Evo, ajde, okay. Ne boj se. Ne boj se, neću ti ništa, treba mi rame za plakanje, treba mi sklonište od buke, treba mi muzika i stisak ruke. Viš, nisko mi. Dobre. Ta je baš cool pesma za sastavljanje. Jeste, nego znaš ili nemoj instrumenta, drugo... Yes. Glubila sam je. Čekajte, nijedan ton nisam više sigura, ni u harmu. Ja, ne. Ja za ovu pesmu sigurno znam da je tako. Ajde, šta ti je? Pa ajde. Pa ja sam se nametnula deci. Nek se nametne Milica deci. Ne, ovdje ne. Ne, a vidi da se ja utrpavam kod njih, šta je? Deca imaju svoju priču, šta ti je? Što bi se ja tu mešala? Mica, mi smo svi ovde zajedno, tako da ovde trenutno svi zajedno imamo neku priču, ne samo deca. Da, čujem nešto. Mico, o pletu. Ne razumem, ali ja dok ne mogu da podignu noga. Vi ste rekli, deca imaju svoju priču, ja kažem, mi smo ovde trenutno razumijeli zajedno. Pa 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 pa
ima sati. A znaš kako, znaš kako izgleda kako, tako kad ti odreaguješ? Ne, nego zato što ona deluje kao da neće da nam se nameće. Ne, ne mislim na ovu situaciju, nego ja uopšte kad na nešto... Ja to rekla, to je rekla Snežana. Ne, uopšte kad na nešto odreaguješ. Uopšte kad nam se nameće to, u suštini ovde nema nametanja nikome, nego normalno... Meni proć, kažem, ovde uđe, ovde izađe. Tako, zategni se, eto. E, ramena. Da. Ramena samo spusti. Svoj nju pogled. Uz mene, tako, samo spusti, ide u kru, olabavi. Olabavi i spusti. Bilo bi super da svi krenemo. Treba, nemoj da te izgleda, ni stari grudi. Sve ravno, ni stari grudi. Jo, bre. I samo spusti, koliko spustiš ramena kao da su tegovi. Kad osješ da tu boli, e, tako tegovi. Svi si grudi. Ne znam. Uvijek si ide. No da, mrzi ženu, da. Sad stegni jako ovde kolena. Stegni, stegni. Pa ne mogu više. Sastavi, sad svi noge, mislim. Jako, e tako, e tako. Imam dan za ovo, dan za ono. I šta sam? Neko je tamo. Šta je vesno? Pa hodaj tako, bevim kri noge, ali ti baš ovako hodaj. Ne Ne bi se... Kako hodam? Ne bi se... Hodaj po jedarini. Neću ti ništa... I ovdje, dar jedno ovdje. Ma ne. Da me se plakaju, treba mi... Jedarini, gole, šta se ovako da radiš? Treba mi muzika... Dok sa ramenima dole... I stare kruke... I kolini... Malo... Sjetite kih lepih... Ja, šta je? Evo. Šta je? Da mi niste spomenuli vi, ja ne bih spomenula uopšte da mi je operuta. Znaš? Gole tako zategnuto, kako to je kada te pisaš. Ova je žena, to je čarobna žena. Pa, čarobna i ja, čarobna, ona nema tu šta. Evači. Ne, ona je čarobna. Dobro.